Čekaj kad bude vreme, ali nisam još... On se zaljubio. Tako? Zaljubio se u nju. Vidiš po očima, ja tačno vidim da se zaljubio u nju. Pa šta si rekla ti onda malo pre? Ne. Zato njih dvoje idu. Ma da. Idu njih dvoje. Ne, nego što si govorila sinoć? Ma ne, Urašik, frajer, ima devojku. Pa da, zato što devojku. Znam devojku, znam da je ozbiljan i znam da je jak. Vidiš da je pravi muškarac, međutim, zaljubio se. Lina Nuh. Tajni agenti su u ispovedaonici. Veliki brat ih je pozvao da saopšte odluke koje su doneli. Da kažu koje dvoje ukućena nominuju, da budu članovi opozicije i da budu izbačeni iz vlade. Koje dvoje članova vlade nikada neće ući u nju, već će završiti u opoziciji. Da li ste doneli odluku? Doneli, mi smo doneli ovaj odluku da zbog varnica u kući Uroš i Ava budu oni koji neće nikad postati članovi vlade. Jedino Soraja se ne slaže, jer ona smatra da treba da bude Dragutin Topić i ja kao, Ava. Ne, nije tačno. Ja nisam rekla da se ne slažem, ja sam samo rekla da oni odluče, meni je sve potpuno sve jedno ko će da uđe. Onda smo ja i Milić odlučili. Smo se već kupati. Večeras? A? E? Tuš. Što meni gledaš krešno? Pa jedan u kupaćemo, šta se smiješ? Koji ste svi ljudi moji? Če da nam češkaš po ruci? Češke me, molim. I meni treba neki uroš. Evo, zaslužila je naš heroj, naš heroj. Sad i Maja priredila tako. Heroj, češke me, molim. E, na kraju reality izlazi Mili zaljubljenu Maju. Pazi da se ne upadneš u svoju zamku. Idu zajedno u češku. Veliki brat je okupio sve ukućene da bi im objavio rezultate nominacija za izbacivanje iz vlade. Danas su u kući velikog brata, to jest u vladi velikog brata, održani prvi demokratski izbori. I sve je pošteno. Odluka. Kao uvek u Srbiji. Ko će biti izbačen iz vlade i napustiti vladu je bila samo vaša. Žao mi da što i dopuštam vladu. Je, zato što znam o politici, ja znam da ste makar... Najviše vaših glasova... Za izlazak i Mava... ...su dobili dvoje ukućana. Tih dvoje ukućana će napustiti vladu velikog brata i preći u opoziciju. Ustim se kao u školu. A šta ću? Južnina. Što ste tako tragični odbili? Južnina? Aha. Ko je Južnina? Pa meni to nije, Jan, meni to ništa nije iznenađujuće. Hvala! Ti se zoveš Južnina? Da. Ideš u opoziciju. Svašta. Šta se pravite, brate, meni to sve ste? Ko? Ja. Mrka. Pa glasali su. Ne, glasali ste. Oni su prve glasali za Zelenku. Ja sam odmah kazala. Ne, nego pa znam, Bože moj, Bože, konkurencija sam. Ne, ne svima, nego ovaj tu. A što ima veze? Ne, pa nije, pa glasali, ja sam znala. Ne, ja sam rekla samo, slušaj, veliki brat, ja sam samo ovako kazala. Da bar izbori da potrebni kuvanje ne bi, nego ovdje se radi o politici, treba neko znat. Tako ste samo sebi napravili. Pa da, vidi ona sad gleda na njih gleda. Ti si 100% znan. Južnina i Mrko, imate 5 minuta da spakujete najpotrebnije stvari i dođete u ispovedalnicu. Ne mogu ovako, da vidiš. Da spakuju najpotrebnije stvari i da dođu u ispovedalnicu. I onda ne vidim da... Meni žao, Uroš. Jesi čuo pravila? Jesi čuo pravila? Vidi, ovaj ga gurno. Šta ćeš ti? Jesi čuo pravila? Vidi, on se bori. Treba da idu zajedno, vidiš? On ne da on njoj priđe, vidiš? A čekaj, šta je bilo? Pa on je krenuo da joj pomogne da se ona spakuje. Ko?
Pa ovaj Željko Žarko, kako se zove? Da. A ovaj ga gurno i kaže, gde ćeš ti, šta ideš ti? Si čuo pravilo? Da, da. Ja sam me dobila toliko glasno. Onako, zašto? A ne znam. Jel ti žališ da je smenom? Molim? Jel ti žališ da je smenom? Ma joj, pa prije, s kim ću, što? Bolje s tobom, pa najviše smo se spirateljili i zezamo se sup. S kim ću, s kim da idem? Poslije, a nosi crne tangi ispod bele haljine. Dobro, nema drugih. Nema ni. Pa ti si najveća nevana ovde. Ajmo na dva brata, on će meni pomagat. Šta me imaš pomagat? Glasa si za mene i za tebe. Jel da? Konkurencija. Šta se praviš i ti, mislim? Nemaš 5 godina. Konkurencija, on je jedva dočekala, namu ne vidiš. Vidi mene. Nedostajat ćeš mu, ne brin. Ajmo. A on meni neće, ni moj tip. E, vidiš koliko, kako rade dvolično? Malo pre ga ih je ljubila i rekla, mogu da računam na vas, da ne sjetim vodu, a sad kaže, šta će ona dva brata meni pomagat, šta oni kao glumi? Zašto tako igraju dvolično? Ej, ma biti narod sve. E, to je zato što je on njoj pričao da su ljigavi, pa sad ona drži njegovu stranu. Znaš? Ljudi, nije narod istina, vidi se, narod jeste. Nije glup, bre, pustite nek narod vlasti. Ama on sad kad su išli, kad je rekao, šta ćeš ti pomagat? Bitu da je sve pošteno. U Srbiji je uvek bilo sve pošteno. Tako je, sve pošteno. Hladno mi je. Sad ćemo unutra. Dragi gledaoci, svi ste pozvani.